što je sigurno i te kako mnogo, mnogo jača, mnogo zanimljivija utakmica nego li ona pre dva dana. I hoćemo li ipak u ovom samom finišu vidjeti novu odluku? Tunđijevo dobije u reketu. U večnim derbijama Partizana Crvene zvezde vidjeli smo mnogo toga. U ovu situaciju barem ja priznajem da nisam. Košarkaši Crvene zvezde nikako ne mogu da se pomire sa ovom poslednjom odlukom. Aleksandra Trifunovića, vidite sami, uporno nagovara Tunđija Vočobija da izađe iz reketa i da dozvoli da se utakmica nastavi. Da stane na liniju slobodnih bacanja. Naravno, ništa ovdje nije gotovo, da vidimo ko će imati jače nerve, a Vočobi sigurno ne. Lična greška i šta sada? Ja sudijske odluke u ovakvom naboju, u ovakvom velikom derbiju Partizana i Crvene zvezde nemam nameru da komentarišem. Važno da su kamere tu, sve vidite, ali bilo bi dobro da se ovo Vočobi smiri, da se utakmica završi 24 sekunde pre kraja. Njegova očigledna lična greška. Malo čas se konačno smilovao da dozvoli Luki Bogdanović ono izvođenje slobodnih bacanja. A sada je